Zdravo svima! Nema ništa lepše od domaćeg peciva, posebno moram da izdvojim pogače koje obožavam. Volim dekorativne pogače za sve prilike, ali moram da istaknem ovu pogaču koja je iz stare mamine sveske, pravim je godinama, toliko je lepa i jednostavna da je u toj svojoj jednostavnosti njena savršenost. Pogača je toliko ukusna da ostavlja bez daha. A ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Stavit ću kvasac da se aktivira. Ovdje imam 20 grama svežeg kvasca, dodala sam kašičicu šećera, prelit ću sa malo mlakog mlijeka i ostavit ću da se kvasac aktivira. Kada se kvasac aktivirao, sipat ću u vanglu malo brašna, izdvojila sam oko 500 grama brašna, dodala sam so, dva cijela jaja ću prvo malo izmutiti pa ću sipati u vanglu. Za ovu pogaču će vam trebati oko 550 grama brašna sam ja sigurno potrošila, ajde neka bude i 600, vidjet ćete i sami po tvrdoći testa. Dodala sam preostalu količinu od mlijeka, ukupno ide 250 ml i sada sam dodala aktiviran kvasac. U ovo testo ne stavljam ulje, znači totalno je sada u ovo testo bez masnoće. Postepeno ću dodavati brašno, mesit ću testo. Testo mora biti srednje tvrdoće, ne smije biti previše mekano, ani tvrdo. Sada ću izmesiti malo i na radnoj površini. Dok se testo lepo ne ujednači, ovako po trunčicu brašna ću dodavati da ne preteram, testo ne smije da bude tvrdo. Kada izmesim testo, neću ostaviti da narasta, nego ću ga odmah razvijati oklagijom. Rastanjit ću testo u jedan pravougaonik, onako što više mogu, što tanje da bude. Vidjet ćete praktično evo koliko mi je ova podloga, ova zelena podloga, ja sam maltene toliko i rastanjila testo. Evo pogledajte kako to ide fantastično. I bez obzira što nema ulja u testu, fantastično se radi oklagijom. Tajna ove predivne pogače je u ovoj masti. Ovdje sam izmerila 80 grama svinjske masti. Pogledajte kako je lepa, bela, fantastična. Prava je baš za pogače. Premazat ću sa ovom količinom cijelu površinu testa. Evo. Sada ću urolati. Polako, jednostavno ću urolati. Kako ovo budem rolala, tako ću i malo pritezati da mi se ne olabavi previše ovaj valjak što budem napravila. Jer testo je sad od gore masno, pa može i da klizi, naravno. Tako da držite to pod kontrolom da to sve bude na svom mestu. Možete staviti mast i malo u hladnjak da se malo možda bolje stegne. Ja sada nisam sa ovim delom masti, ali onu drugu polovinu masti sam ostavila malo da mi se bolje stegne, vidjet ćete. Sada sam, kad sam došla do kraja, preklopila da mi mast ne curi i vidite kako sam tu tako od gore prebacila ovaj završni deo da ne curi.
sada ću staviti u puž, stavit ću u posudu, prekriću prijanjajućom folijom i sada ću staviti ovu vanglicu u frižider da stoji 30 minuta. Posle 30 minuta pobrašniću podlogu, stavit ću testo i opet ću pokušati da rastanjim ovo testo koliko god budem mogla, opet u jedan onako lep veći pravougaonik. Vodite računa, lagano to radite, nemojte da žurite, da sve ostane na svom mestu ovako fino. Evo, sada imam ovde drugu polovinu masti, 80 grama. Vidite kako se lepo maže. Hladna je pa se malo stegla. Premazaću celu površinu ovom mašću. Verujte mi, u ovome je tajna lepote ove pogače. Testo je toliko savršeno da savršenije nema, verujte. Kao pena je. Kada sam premazala ovo testo, na isti način ću urolati. Evo, vidjet ćete. Vidite kako se lako to radi sada, kada je mast malo čvršća. Opet ću ovaj deo preklopiti. Vidite kako je već sad lisnata. Uviću u puž. Na isti način stavit ću u vanglicu. Prekriću prijanjajućom folijom. Evo sad ide u frižider na 30 minuta. Posle 30 minuta uzimam tepsiju prečnika 26 cm. Stavljam ovo testo u tepsiju i rukama, isključivo rukama, samo nežno tapkam da se testo raširi do ivice tepsije. Evo ovako, prekriću krpom i ostavit ću da se odmara dok mi se rerna ne zagreje na 200 stepeni. Kada mi se rerna zagrejala, ovdje imam jedno jaje koje sam razmutila i premazaću pogaču. Malo ću je od gore i posoliti. Stavit ću da se peče na 200 stepeni, 30 do 35 minuta. Ako vam je jača rerna, vi smanjite i na 180. Pratite, ovo pečena je, jako je vrela. Prekriću je krpom. Stavit ću i jednu kesu preko da se upari, da se malo prohladi, pa ću je izvaditi iz tepsije. Evo, vruća je, još. Pogledajte kako se lepo ispekla i sa donje strane takođe je fantastično pečena. Prekriću je samo krpom i ostavit ću da se potpuno ohladi. A sada ću vam pokazati, evo, pošto se ohladila, koliko je ona predivna, lisnata i penasta, jednostavno se topi u ustima. Pravila sam toliko raznih pogača, ali verujte mi, ova mi je nekako onako po mom ukusu u srcu i uvek je najčešće pravim od svih pogača koje inače radim. Mama nam je često pravila kad smo bili deca. Vidite kako izgleda jednostavno, rustično. Ranije se nisu pogače pravile nešto previše ukrasne, više su bile ovako jednostavne, ali prelepe. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!